Gledajte, insider intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Kakvu neizvesnost oko Kosova donosi neuspeh poslednjih razgovora u Briselu? Da li je u parlamentarnoj borbi između vlasti i opozicije dozvoljeno sve bez ikakvih granica? Kakva je ekološka budućnost Srbije? Šta nam o tome govori vazduh, koga malo pa vidimo? Ko davi Beograd, a ko ima pojas za spasavanje? O ovome i o drugim temama u narednih sat vremena gost insider intervjua Radomir Lazović, predsjednik poslaničke grupe Zeleno-levi klub Ne davimo Beograd, moramo. Hvala vam što ste večeras sa gledalcima Insajdera. Nemamo baš mnogo opcije za početak ovog razgovora, imajući u vidu događaje koji prosto nameću teme i prioritete. Evo, tema broj 1 i danas i juče su bili pregovori u Briselu koji su, kako izgleda, doživjeli jedan spektakularni debakl. Doduše, uz ovu malu intervenciju, to odlaganje za dva dana, jeli, kažnjavanja srpskih vozača sa srpskim tablicama. Evo odmah da se pitam, kako vidite ovaj ishod uprkos ovom malom kompromisu koji je napravljen i koji će završiti sutra u odnosu na dan kad vi i ja razgovaramo? Pre svega, hvala na pozivu. Drago mi je da možemo da razgovaramo o ovim ključnim temama. Dakle, pa ja nisam siguran da su se sve mogućnosti iscrpele. Očigledno je da postoji neka vrsta spremnosti, makar da se eto odloži ova primjena, ali ipak verujem da će se u ovih, koliko je već ostalo, naći nešto što bi možda moglo da odgodi ili da da neku vrstu dogovora, jer ne mogu da prosto prihvatim da će se na tako jednom malom i beznačajnom pitanju u smislu tehničkih stvari desiti sada neki sukob. I to je upravo negde ono kako mi vidimo stvari i pregovore koje su do sada vođeni. Dakle, zaista bi bilo neophodno da se te neke tehnički detalji u koji u pregovorima nose simboličku veličinu. Dakle, ja razumem zaista i da je ljudima možda i teško i da menjaju tablice i da se bave tim stvarima i da one za njih znače ili nezavisnost Kosova u jednom pravcu ili neki korak ka priznavanju suvereniteta Srbije nad Kosovom u drugom pravcu, ali da li mi moramo sada baš na svakom tehničkom pitanju da imamo pretnju ratom? Dakle, deluje da je albanska strana u ovom slučaju dosta rigidna, da je ovo iskoristila kako bi se podigle tenzije, a nemam ništa drugo sem da nekako apelujem na obe strane da se možda na ovom pitanju sada ne lomi budućnost sve naše dece i slično. Da, imate utisak, sad ste mi inspirisali, pominjući albansku stranu, da ipak na neki način te odgovornosti možda za nijansu, jel'i, prešao na ovu drugu stranu, da? Pa imam. Čini se da je prosto i to i međunarodna zajednica govori i ovo je, ja mislim, prvi put da mi imamo takvu jednu situaciju da je nedvosmisleno se govori da su potezi albanske strane nešto što bi trebalo da se promeni. Ja stvarno mislim da ne bi trebalo tako jedno tehničko pitanje da izazove sad novi rat ili sukobe. Ali govore oni koji očigledno albanskoj strani nisu važni. Evo da vam skrenem pažnju da ove pregovore vodi Evropska unija, da se oni odvijaju u Briselu. Unija je pokrovitelj. Dakle, posle 8 sati razgovora i u kojima su učestvovali i gospodin Lajčak i ministar spoljnih poslova Evropske unije, napredak je bio nula. Znači, desio se kada se premijer Kosova vratio u Prištinu i kada je dobio zahtev iz američke ambasade. Je li to neka vrsta podcenjivanja ovog Evropske unije, davanja beznačaja, da to tako kažem, ne znam šta se time htjelo uraditi, odnosno zašto je to tako baš veliki disbalans između te dve strane u ovim pregovorima i koliko to zaista ne znači ni jednoj strani šta kaže Evropska unija. Mada ja sad imam jedan vrlo kritički osvrt uopšte na ulogu Evropske unije u ovim, mislim, međunarodne zajednice u ovim pregovorima koji su do sada se dešavali. Dakle, mi možemo se baviti sad konkretno ovim problemom, ali ajde da pogledamo samo malo šire šta se dešava. Dakle, vi imate
barem sa srpske strane, da komentarišemo nju, imate čoveka koji je zadnjih 10 godina devastirao ovo društvo, uništio demokratske institucije, napravio to da ima direktno podržane kriminalce na severu Kosova kojima je prepustio bavljenje srpskim interesima u tom delu Kosova i Metohije. I danas se sada brinemo oko toga da li će se baš sad izbiti sukobi na pitanju tablica. Dakle, ja mislim da bi je ta zajednica trebala da misli o ovoj srpskoj strani i za sve ovo vreme koje smo imali vrlo popustljiv stav prema Aleksandru Vučiću i prema Srpskoj naprednoj stranci, gde se, verovatno ćemo pričati i o tome šta nosi ovaj novi preporuka koju Evropski parlament doneo. I ja to gledam u jednom paketu stvari gde se ovde zarad stabilnosti i dogovora koji su očigledno bili napravljeni da se ide ka pretpostavljam priznanju Kosova, sada odjednom se budimo i ne znamo šta da radimo sa Srbijom koja je to na ruskoj strani. Evo, dozvolite mi još jednu digresiju. Ta lista koju ste sad pomenuli, za koju kažete da vode kriminalci, lista koja ipak dobija najviše glasova. Nesumnjivo da dobija, ali se... Postoje ljudi koji veruju da tamo ne sede samo kriminalci, pretpostavljam. Postoje ljudi koji veruju i Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Niti ja mislim da sede samo kriminalci, da se razumemo. Ali je ono što je važno... Pa rekli ste da je vode kriminalci. Pa, to da. Ali ne mislim da su samo kriminalci tu, niti mislim da je fair kriminalizovati Srbe sa severa, kao što to često radi kosovska strana, ali ono što mi deluje tu jeste da je i ova Srpska dala povoda u smislu toga da je zaista Milan Radojičić jedan od ljudi čiji bi uloga trebala da bude ispitana. Ne znam da li se o tome slažemo, nije važno. Ja mislim da je ipak važno da se odgovori na to ko je ubio Olivera Ivanovića, ko u ostalom onemogućava Srbe sa severa Kosova da možda imaju još neku političku opciju koja bi mogla da bude u parlamentu. Evo, pogledajte vi, ili u lokalnim ili parlamentima. Pogledajte vi sada, glavna vest u izlasku iz institucija kosovskih je bila to da se spreči da Rada Trajković slučajno ne zauzme neko mesto. Pa mislim, u redu, mi možemo reći da se tako nešto... Ne, mislite, glavna vest u povratku. Tako je, izvinite. Dakle, da objasnim našim gledalcima. Srpski poslanici i srpske liste su dali ostavke na svoje pozicije, a onda su izabrani novi da umjesto njihovih ne bi došli neki drugi, jeli koji možda nisu srpske liste. Je li to suština? Pa da, ali to... Pa između ostalog i gospođe Trajković. Tako je, ali onda nama to govori da su jedini Srbi koji brane srpski interes oni koji čine srpsku listu, a svi Srbi drugi koji imaju možda makar malo drugačiji interes, oni nisu pravi Srbi. Pa tako misli srpska lista. Tako misli i vlast u Srbiji, očigledno prema ovim izjavama koje svakodnevno možemo da vidimo u medijima. Dakle, ali to nam govori... I jeste i u pravosti, i to je generalno jedan opšti sentiment našeg društva da postoje pravi Srbi, da postoje ovi drugi čijih interesa treba da se plašimo i da jedino što možemo da imamo jeste Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem koji određuje šta je to srpski interes. I evo, ako mogu samo malo da skrenem sa ove teme na ono što smo videli u Skupštini Srbije, jeste jedan novi manir ponašanja vlasti, to smo videli na sednici o Kosovu, jeste da se on postavlja kao neki stožer neke normalne, pristojne Srbije, a da se opoziciji nameće da je ona na neki način ekstremizovana, radikalna, te onda imate sa leve strane, to je pokušano da se učini sa nama, sa desne strane, sa zavetnicima i sa drugim organizacijama koje dolaze sa desnice, ali stvarno mislim da ni pokret ne davimo Beograd, niti bliske organizacije zaista ne mogu biti nikakvi ekstremisti. Mi se sve vreme trudimo da neke racionalne rešenja ponudimo. Ono što Vučić želi jeste da sebe predstavi kao neku državotvornu politiku državnika o koga se obijaju talasi sa leve i sa desne strane, a on je kao postojan, kao neka hrid o kojoj se ti talasi razbijaju. I to je narativ koji smo mi videli i do sada. I onda će vam sad u kritici ove situacije na Kosovu, vi ćete tačno tako i imati njegovu poziciju u kojima se nama pripisuje da smo mi za napuštanje srpskih interesa, dok se ovim desnim organizacijama pripisuje da oni hoće da bude Srbija, Ruska gubernija. Dobro, zašto ste zaista, evo, ovo je možda pravi trenutak da vam objasnite, imam u izvesnoj meri kontroverziju oko i vaših ličnih stavova, a i stavova Dosta je bilo, dosta je, o, izvinjam se, Ne davimo Beograd. Dakle, Ne davimo Beograd je nastala kao jedna lokalna organizacija, nevladina organizacija u okviru glavnog grada, uglavnom se bavila predstavničkim temama, onda ste najavili da se širite na celu Srbiju, sada ste, pretpostavljam, nacionalna stranka i razmatrate i nacionalne ideje. Šta bi bila vaša politika u tom pogledu? Evo, recimo, predsjednik je
juče saopštio da je Srbija bila spremna da ne izdaje više tablice, mada je sad pitanje šta će biti sa onima kojima, na primjer, sutra ističu te tablice. Vi ste u jednoj od svojih izjava rekli da ukoliko biste došli na vlast, razmotrili šta je sve do sada potpisano i da ne biste isključili mogućnost priznanja nezavisne južne srpske pokrajine, ako ste to tako rekli. Namjerno smo izbjegavali da se, i lepo i drago mi je da ste pomenuli taj neki... Pa da raščistimo ono što ste zaista rekli, jer se ovo povlači po medijima. Žao mi je zbog toga. Dakle, naša uloga jeste zaista bila ta da smo bili lokalni pokret i mi se nismo na način na koji bi se bavili da smo nacionalna organizacija bavili time. Sada jesmo i zaista jeste trenutak da o tome i pričamo. Dakle, ja mislim da je neophodno da prvo vidimo dokle se sada došlo, jer mi zaista to ne znamo. Dakle, vi vidite kada Aleksandar Vučić dođe u Skupštinu i odgovara na pitanja satima, vi vidite da su ti odgovori potpuno u koliziji jedan sa drugim. Mi se zalažemo da nikad nećemo priznati Kosovo, onda se na severu Kosova ljudi prosto nateraju da uđu u kosovske institucije. Mi se zalažemo, nikad nećemo priznati ove tablice, ali priznaćemo lične karte. Dakle, imate veliki tu jaz između onoga što se govori i što se dešava. Što se nas tiče, mi bismo voljeli da se krene od potreba građana, da se prosto krene od onoga što čega smo i mi krenuli, a to je da se prioritet u tim pregovorima stavi, recimo, na formiranje zajednice srpskih opština. Smatramo da je to jedna dobra ideja koja nije strana za konfliktna područja u kojima se jedna manjinska, a na jednom delu teritorije većinska zajednica stavi u poseban položaj kako bi se zaštitilo i kulturno, i nasljeđe, i obrazovanje, i zdravstvo koje u ovom trenutku na Kosovu nije na najboljem nivou i nema nikakvog razloga da ta zajednica ne dobije autonomiju. Zatim, želimo maksimalnu zaštitu za kulturno nasljeđe na Kosovu. Želimo relaksiranje ovih tehničkih pitanja kako bi se moglo doći do nekog sveobuhvatnog rešenja. Ako ćete jedna strana u ovome videti u svemu što se radi priznavanje suvereniteta Srbije. Dakle, ukoliko mi sad popustimo oko tablica, mislim naravno na Albina Kurtija i na prištinsku stranu, vi ćete onda imati, ukoliko se bilo šta uradi da se relaksira taj odnos, oni smatraju da je to priznanje suvereniteta. Isto tako, naša strana smatra da su to neke trenuci u kojima se gubi nezavisnost. Pa neće biti baš da je tako. Neće biti da će na tablicama da se izgubi Kosovo. Dakle, ono što mi tražimo jeste jedna šira diskusija oko to koja bi uključivala valjda i nešto drugo što nije jesmo li za priznanje, jesmo li za Kosovo je Srbija. Ili ima nešto što možemo još da govorimo o tome. Dakle, mi smo pre nego što je bila, i to je jedna od važnijih sednica koja se desila ova o Kosovu, o kojoj sam pominjao već dva puta, mi smo pre nje napravili jednu seriju konsultacija sa Srbima sa Kosova. Ono što smo dobili iz tih konsultacija jeste, vi ste sad super ovo postavili pitanje, niko ne brine o tim tehničkim stvarima. Dakle, jedni kažu mi nećemo nikad, ovi kažu mi hoćemo odmah, a to ko će sutra i na koji način da registruje zapravo i da vozi kola, to nikoga tamo ne zanima. I ja mislim da ako bi mogli da učinimo, da se izbjegne takva vrsta bavljenja ovim pitanjem, da se otvori širi dijalog, da oni koji učestvuju u dijalogu ne budu odmah napadani, kao što je recimo Vladimir Kostić, predsjednik Srpske akademije nauka i umjetnosti, koji je izrazio neko svoje mišljenje, naišao je na drvlje i kamenje. Jel možemo da otvorimo ovo pitanje, da vidimo šta je na stolu u ovom trenutku i da se onda odredimo oko toga? Dobro, ali niste rekli da biste razmotrili priznanje Kosova. Sam vas dobro razumio. Dakle, razmotrili bismo sve. Nismo se određivali prema priznanju Kosova ni u jednom trenutku. Ni u jednom trenutku nismo ni rekli da bismo priznali Kosova. Svjesni ste da je to nešto što nas imputira, posebno zbog veza zelenih sa Violom von Kramom, poslanicom Evropskog parlamenta, koji je inače izvestilac za Kosovo Evropskog parlamenta, koja jeste za nezavisnost Kosova i podržava nezavisnost i smatra da je Kosovo nezavisno. Ali gospodine Ćosić, cijela Evropa skoro sa njom. Molim? Pa jedan dobar deo Evropa. Dobro, čisto činjenica radi. Zbog toga vas ja to pitam. Naravno, mi jesmo u kontaktu i sa njom i sa zelenima, ne toliko u kontaktu koliko prikazuje u stvari vladajuća većina koja bi želela onda da sve što mi radimo ovde pripiše tom nekom korpusu ideja. Niste servis Viole von Kramon. Daleko od toga. Dakle, ona uopšte nije toliko neko s kim uopšte održavamo te kontakte. Ona je bila više puta ovde, ali ne u nekoj sad režiji u kojoj to mediji prikazuju i prave od toga neku famu.
Dakle, ona ima svoje zaduženja s kojima se bavi, neka oni odgovaraju na te stvari, nek nas prosto puste i ostave na miru da se bavimo onime čime se mi zapravo bavimo. A ne da nam svaki put kada nešto radimo pripisuju, čitavaju nečije tuđe mišljenje. Nema problema, svako ima pravo na svoje mišljenje. Naše mišljenje je da bi najviše mogli doprinesemo ovom dijalogu time što ćemo insistirati na tim običnim stvarima, da nema šverca lekova preko granice, da ljudi mogu normalno da se kreću, da s tim ličnim kartama možete da uđete i na severu i na jugu pokrajine, da možete da putujete i da ti ljudi dole mogu da žive normalno. I Srbi i Albanci, mi ne primamo nikakvu razliku tu. Evo još jedno pitanje u ovom bloku. Šta znate o nemačko-francuskom planu? Da li na osnovu ovog što znate, to vama liči na neku moguću platformu za razgovore za budućnost između Beograda i Prištine u najkraće? Pa, mislim, ono što se ovdje pojavilo, taj, kao, taj rekao bih, ne baš jasan dokument o dve Nemačke i slično, ovaj, mislim da to nije ono što je na stolu. Također, s druge strane, sve je u redu, samo da krene da se priča otvoreno i da mi znamo o čemu se tu zapravo govori. Da li, ja ne znam sad koliko ljudi znaju, koliko su pratili, naš jedna od glavnih kritika bila je u tome što mi zapravo ne znamo oko čega oni razgovaraju. Dakle, evo recimo sad, hajde uzmemo ovo sa tablicama. 8 sati se pričalo, a oko čega? Šta je bilo na stolu prvi sat, drugi peti? Vidite, mi ovdje, vi i ja kad razgovaramo, prosto evo, ljudi vide kako izgledaju ti razgovori. Ja ne, naravno, ne mislim da sad treba javnost da bude prisutna skroz. Ali oko čega se tu razgovara? Na što je Srbija spremna da pristane? Šta bi volela? Šta ne bi volela da izgubi? Ili je to isto kao evo i ovdje kad me vi pitate jeste vi za priznanje, niste za priznanje. Neki scenariji koji su mogući u toj celoj igri jeste da ovakva situacija prosto ostane na snazi, da vi stalno imate neke utišane sukobe napred-nazad, da se ide ka tome, da vi dođete, da prosto više ljudi ne mogu da isprate, da se napravi jedan korak u napred, onda dva unazad, da se izazivaju sukobi stalno. I ja mislim da je to neki najrealniji scenarij, zato što to zapravo odgovara onima koji su na vlasti. U redu. Vidjet ćemo šta će se događati u narednih par dana i nakon toga kada prođe formalno ova privremena suspenzija. Ipak nekako najveća frustracija u odnosima Evropske unije i Srbije i prepreka na putu eurointegracije Srbije su te sankcije Rusiji. Neposredno pred početak ove emisije video sam vesti, ako sam dobro video, da je Evropski parlament, možda vi da potvrdite, da je usvojio novu rezoluciju u kojoj zahteva od Evropske komisije da zahteva od Srbije da uvede sankcije Rusiji, to je jedna stvar. I prvi put se usklađivanje spoljne politike Srbije sa spoljnom politikom Evropske unije dovodi direktno u vezu sa fondovima i bespovratnim i svim drugim koje Evropska unija stavlja Srbiji na raspolaganju. Odnosno, Evropski parlament traži preispitivanje, to je izraz koji su upotrebili fondova koje Unija daje Srbiji. Tu vidite, to je savjetodavni dokument, dakle on nije obavezujući. Obavezujuće odluke donosi vlada Evropske unije, odnosno Evropska komisija. Međutim, pitanje je sad koliku težinu sve ovo ima i kakav pritisak sad to vrši na Evropsku komisiju. Pa vidite, ajde da krenemo sad tu od početka. Tu se zaista, ukoliko vi želite da budete član neke unije u ovom slučaju, postavlja se pitanje da li vi onda prihvatate ono što već velika većina zemalja prosto vidi u spoljnoj i bezbednosnoj politici. Dakle, naš stav je da Srbija treba da usaglasi svoju spoljnu politiku sa Evropskom unijom, zato što je naš strateški pravac u članstvu u toj uniji i da bi mi trebalo to da uradimo ne samo zbog toga što smo pritisnuti, već zato što želimo da budemo deo te porodice naroda, a sa druge strane imamo jedan opravdan čin koji se desio u Ukrajini gdje je zaista izazvan rat agresijom Ruske federacije. Sa druge strane, svako ko živi u Srbiji mora imati otklon prema sankcijama jer razume kakav je to uticaj ostavilo na ljude, te smo onda mi uvek i svoje stavove iznosili i prema evropskim zvaničnicima s kojima smo bili u kontaktu da bi trebalo imati na umu da će sankcije pogoditi najviše obične građane i da bi oni trebali da budu dirigovane ka onima koji donose odluke, kod donosiocima odluka i centrima moći. Ali sa druge strane, svet je polarizovan. Ne našom krivicom. Mi nismo u tome doprinuli. Ali je prosto situacija takva. Srbija ne treba da ostane van evropskog puta. Srbija bi trebalo da bude sa svojim saveznicima u ovom slučaju.
Ja bih hteo još nešto vrlo važno da vam istaknem, a to je da je, mi govorimo sada o sankcijama. Da li se Srbija, kako se Srbija pozicionira u odnosu na sankcije. Ali ajde da se vratimo godinu dana ranije kad sankcije nije bilo. Zašto sada, jeste spoljna politika važna, ali šta ćemo sa kriminalom? Šta ćemo sa korupcijom? Šta ćemo sa nameštenim izborima? Šta ćemo sa devastiranim medijom? Dobro, moram da vas podsjetim da se u izveštajima iz godine u godinu Evropske unije o napretku permanentno pojavljuju baš po tim prioritetima, jeli, nezavisno pravosuđe, vladavina prava, borba protiv kriminala, borba protiv korupcije. Dakle, Unija nam iz godine u godinu stavlja to vrste. Nisu to zaboravili, gospodine Lazović, izvinite. Ali moram nešto da vam kažem. Nisu. Ali se zato i Angela Merkel pojavila ovde kad je trebalo da se pruži podrška Aleksandru Vučiću. Sa druge strane, nemojte... Dobro, nije bila samo u Srbiji. Bila je u Tirani. Ali ne ide se u toku izborne kampanje. Ja mislim da je... Nemojte sad da mislite, dakle, ja mislim da je Srbija mesto u Evropskoj uniji, mi se zalažemo za to, mi ćemo doprineti tome kao grupa, koliko je naš uticaj, toliko ćemo učiniti. Ali samo da se razumemo jednu stvar, mi moramo se kritički odnositi prema onome kako je to izgledalo i da je Aleksandar Vučić vrlo ozbiljan i kredibilan partner u očima ljudi koji dolaze iz Evropske unije. Zašto je to tako? Ja sam to postavio pitanje i svim ljudima s kojima smo mi dolazili u kontakt, a kojih nije, znači naša grupa nema ne znam kakav uticaj, ali može tamo gde se nalazi da kaže ono što misli. Ja mislim da kad ćutite na devastaciju medija u Srbiji, da se ne igram, da se ne pravimo ludi, ovde čak ni ovi koji istražuju javno mnjenje ne mogu da urade jedno istraživanje, nego rade dva, zato što imate dva babla u kojima ljudi prate vesti. Dakle, prosto je jasno da je srpsko društvo ozbiljno opterećeno kriminalnom hobotnicom Srpske napredne stranke. I ako je tako, a mislite da oni to ne znaju, da ne dolazi do njih, ja mislim da je trebalo da se uradi više i ne želim da to nekako prićutkujem. I to uvek govorim svima sa kojima dođem u kontakt u Evropi i bilo gde i na bilateralnim ovim sastancima koje imamo. Ja očekujem da ako mi treba da usaglasimo spoljnu politiku, ali ne bih voleo da uvođenje sankcija Rusiji znači u redu, onda možeš da radiš šta god hoćeš u Srbiji. Jer smo mi na to upozoravali sve vreme. Zarad stabilnosti ne može biti uništeno ni demokratija, ni vladavina prava, ni sloboda medija u Srbiji. Šta bi trebalo da urade? Evo da vas to pitam. Ja sam vas podsjetio i vas i gledalce da oni iz godine u godinu pominju to kao ključne probleme, borba protiv korupcije, stanje medija posebno i tako da. Oni ne mogu da nam reše te probleme, sigurno. Ne. Ne može Laura Kovesi, evropski tužilac, da dođe i da rešava pitanje kriminala u Srbiji. To moraju da rade srpski organi i srpska država. Da, potpuno se slažem sa vama. Ova kritika je iz jednog ugla. Ono što ja mislim jeste da ništa ne može ovdje da zameni to da se građani budu informisani, uključeni i da menjamo ovu vlast. Mi koji smo na neki način odgovorni što je ona tu, ali ne toliko da smo nešto učinili u tom pravcu, nego svojim nečinjenjem i time što nismo, što se moje grupe tiče, jači, a što se tiče građana, više uključeni u promene. I ja mislim da te promene neće se desiti, ako se Srpska napredna stranka bude pitala, očigledno se u ovom trenutku pita, one se neće desiti na uređenom sistemu, na fair izborima, u slobodnim medijima. Mi treba da kažemo ovo je stanje koje imamo i šta ćemo mi sad. I ja mislim da mi sad treba da uključujemo što više ljudi, da se obraćamo ljudima, da se obraćamo građanima i da im tražimo podršku. I ja to radim i kod vas i koristim i ovu emisiju i koristit ću iskušnju što govorim sve. Šta drugo bih radio? Zato ste tu, to je vaš posao i ja to potpuno razumem i neću vas prečiti da iznesete ni jedan svoj stav. Ali evo sad ste u parlamentu, niste prethodno bili, imate šansu i u parlamentu da se borite, imate televizijske prenose i tako dalje. A ti da vas pitam za još jednu, evo, sankcije su velika tema, međutim, sad nam se, nekako nam za vratom visi još jedna potencijalna mina na koju su predstavnici Evropske unije već reagovali, a to je zahtev Ruske državne televizije Russia Today da dobije dozvolu za emitovanje u Srbiji. Oni su već prisutni tu nekoliko meseci. Nedavno je pokrenut portal Russia Today. Sada traže dozvolu za emitovanje televizijskog programa koji je inače zajedno sa Sputnikom zamrznut ili suspendovan u svim zemljama Evropske unije. To je ipak nekako pitanje nižeg intenziteta nego uvođenje sankcija Rusije, ali video sam da je, recimo, evropski izvestilac gospodin Bilčik reagovao na samu vest da su podneli zahtev REM-u da se emituje i sigurno da će tu biti ozbiljnih reakcija. Gde nas to može dovesti? Ako se desi
Jedna opcija ili druga opcija? Dakle, ja mislim da se prosto od Srbije traže da se odredi u ovom slučaju i to će se tražiti i na nivou ovih medija, recimo, ili na drugih stvari koje nam slede. Mislim da ima i razlog zašto je tako. Evropa je posebno osetljiva na ove lažne vesti i na taj propagandni rat koji se takođe vodi, čije granice nisu ograničene teritorijom, već se vode jeli, globalno. Nije to ništa novo, mi to prosto živimo taj svet i taj život, ali na Srbije da se odredi u tom sukobu. Kažem vam, dakle, i ono što se dešavalo na američkim izborima gde su ruski to portali i ruski uticaj optužen za veliko učešće. Ja ne znam da li je to zaista tako, ali u svakom slučaju je javnost u Evropi veoma osetljiva na pitanje medija, ali neko reče, i to mi se dosta svidjelo, pa ne treba nama, ovde je Russia Today, mi imamo mi Happy, bolje oni da uvezu Happy nego mi da uvezemo Russia Today. Dakle, ne, ovde je taj neki sentiment koji opravdava i rat i nasilje i sve što dolazi sa strane Rusije veoma prisutan. Dakle, ne morate vi, nema nikakve prepreke u tome da vi volite i Rusiju i rusku kulturu i ljude i prosto ono, narod i sve je to u redu i nema nikakve prepreke u tome, niti treba da bude. Ali ono što treba da bude jeste prepreka lošim potezima koji dolaze sa te strane. Dakle, napadnuta je jedna suverena zemlja i to ne da je napadnuta, nego se uopšte negira njeno postojanje. Da li mi onda u tome imamo nešto da kažemo i na nekom moralnom i na nekom međunarodno-pravnom nivou koje će reći pa dobro, možda to ipak nije u redu da se dešava ili ćemo mi navijati za one koji su nam u nekom nivou bliži srcu za većinu ljudi, pošto eto tako kaže istraživanja. Ja mislim da imamo brate pravo da mi da razmišljamo i dalje od onoga što nam je eto na neki način usađeno kroz tu ljubav prema Rusiji. Sad pitanje koliko je to zaista i tačno kada pogledate ta istraživanja, da li je baš istina da je 60 ili 70 ljudi tako zainteresovano za Rusiju kada nema nikakve trgovinske... 70% to ste reći. Tako je, da, izvinjavam se. Kada nema tolike trgovinske razmene, kada nema ove kulturne razmene, nisam siguran baš. Dobro, gospodine Lazoviću, narodni poslanik ste i šef jedne parlamentarne grupe. Ajmo malo o Skupštini. Šta se događa sa Skupštinom? Ne radi ovih dana. Vidio sam da ono što je bilo, pratio sam, dosta toga je rađeno po hitnom postupku, ako ja nisam pogrešio. Skoro sve. Sve, jel? Pa je bilo 5. Što se te stvari radi? Hoće budžet da se radi po hitnom postupku? Ja mislim da je sledeća sednica, početkom decembra, jel, sednica o budžetu za narednu godinu. Tako je. Pa ne vidim razlog, mislim, nije ih to sprečilo da se radi rebalans budžeta, recimo. Nije ih sprečilo da se radi sednica o vladi, isto po hitnom postupku, pa onda se ministarstva, zakon o ministarstvima, isto po hitnom postupku. Dakle, gledajte, oni prosto, ljudi, ne žele da se opozicija meša u rad državnih organa, novih parlamenta, vlade, donošenje budžeta. Oni će ostaviti, nema nikakve sumnje u to, oni će ostaviti što manje vremena za pripremu, za analizu, za podnošenje amandmana. Mi smo na to spremni. Mi smo na, naravno, bilo bi bolje da drugačije funkcioniše, ali na sednici o vladi smo podali 15 amandmana, na rebalansu smo podali 12. Dakle, ali to je možda karakteristika sad onih koji su, eto, mislim, mi smo štreberi ovako i po nekoj životnoj određenju, ali bolje je da se ostavi duže vremena, da može da se napravi neka normalna diskusija, da mogu građani da se uključe, da možemo zaista da vidimo te mere koje donose. Možda nisu sve tako loše kao što baš, evo, mi tvrdimo. Jeste dobili neki materijal za budžet, za predstojeću sednicu? Tu je budžet, mi radimo trenutnu analizu, vidjet ćemo kada će biti na dnevnom redu. Gledajte, rebalans budžeta, jedan dokument od preko 300 strana smo dobili manje od 24 sata ranije. I to, ako se, ne znam koliko su građani ispratili tu situaciju, ali ne samo to, nego su oni tempirali da predaju 5 minuta kasnije od roka da bi izbjegli mogućnost da opozicija traže promjenu dnevnog reda. To su male neke stvari koje građanima nisu možda toliko zanimljive, niti bi se sad trudio da ih objasnim, ali činjenica je da SNS pokušava na sve načine da smanji i ono malo vremena koliko opozicija ima. Dakle, naše poslaničke grupe, to je
mnogo manje nego što SNS govori. Dakle, oni govore po satima dok se opoziciji ostavlja malo i to malo hoće da nam uzmu. Ali ja ne bih želao da zvučim kao da se žalim. Uopšte nije tako. Žalite se, ali imate pravo da se žalite. Ma ne, neću da se žalim. Da. Toliko smo puta pričali o tome. Dakle, ja hoću da vam kažem da ćemo mi iskoristiti svaki taj minut tako da ljudima damo ideju da Srbija može dobro, da bude bolje. Dobro, zato su vas građani birali, ovi koji su glasali za vas. Imate svoje poslanike u parlamentu. Šta se događa? Kakav je to zaplet koji još nema rasplet sa odborom za zaštitu životne sredine koji vodi jedan od vas? Zelena agenda je vaša velika tema. Trebalo je da se održi, ali van tako Skupštine, ako se ja ne varam, dole u Podrinju, pa je sad zakazan novi po drugim rednim brojem. Možete li objasniti taj rašomon, da to tako razumem? Hvala na pitanju tom, zato što je ono zaista jedna istorijska situacija u istoriji srpskog parlamentarizma se desila, odnosno desit će se u petak. Imali smo zakazanu sednicu koja je trebalo, to će se održati u 11 sati u petak, to je peta sednica ovog odbora, a imamo novu sednicu, dakle šestu sednicu koja će se desiti pre ove pete. A ko je to zakazao? Jedno je zakazao Aleksandar Jovanović, koji je predsjednik odbora. On je zakazao petu sednicu. On je zakazao petu, sasvim ispravno u Loznici, gde se dešava ovaj veliki projekat Rio Tinto. I druga je zakazana u Beogradu od strane njegovog zamjenika koji je iz SNS-a. I sad, ono što SNS svakako ima većinu. Oni svakako mogu da preglasaju stvari koje se donesu na tom. Ali oni se plaše i razgovora o tom. I to je sad priča, ako možemo da dodirnemo to. Ideja je bila da kompletan odbor, je li, da je članovi SNS-a odu i da u Loznici i da razgovaraju sa ljudima. Da razgovarate sa ljudima, dobro. I ukoliko smatraju da je, dakle, gledajte, ti argumenti da je litijum u redu za eksploataciju postoje, samo nisu tačni. Ali ako SNS misli da su oni važni i da je to nešto što treba Srbija da radi, pa zašto taj moćni SNS to ne pojasni? Pa zašto taj moćni SNS ne napravi sednice i odbora u Loznici, i glavne ove skupštine narodne ovde i na televiziji neko objasni? Dajte da vidimo argument. E, ono što je sad suština ovde jeste, oni se plaše uopšte da uđu u razgovor o tom. I onda traže tako neke besmislene razloge, evo kao što je ovaj, da vi imate šestu sednicu koja se održava pre pete da bi se napravilo jedna preko druge i da se prosto napravi neki haos. Dakle, ja sam se u zadnjih, i to sam teo da vam kažem kad pominjemo Rio Tinto, ja sam se u zadnjih par meseci bavio time da istražim šta se desilo sa inicijativom, narodnom inicijativom. To je bilo moje sledeće pitanje. Ta inicijativa traje već mesecima. Je li video bilo koji državni organ? Je li bilo ko to uzeo u razmatranje? Eto, to sam teo da vam kažem. Sada sam saznao, dobio sam informacije od nadležnog ministarstva za lokalnu samoupravu da nikada do njih nije došao ovaj predlog. Do narodnih poslanika svakako nije došao, zato što bi o njemu pričali. Dakle, on je ušao na pisarnicu Skupštine i odatle nije otišao dalje. Trebalo je da ode na proveru u ministarstvo i u odbore. Nije se to desilo. Znači, ko drži tu narodnu inicijativu koju je potpisalo skoro 40.000 ljudi u Fioci? Dakle, ja ne znam, ali ću vam reći da je zanimljivo da mi razna pisma, vi sad odete na pisarnicu i date neko pismo za mene, to će sutradan doći do mene. A ono što je 40.000 ljudi podnelo i potpisalo, to stoji u nečoj Fioci. To meni govori da je ovo i dalje važno pitanje, da je ovo i dalje pitanje koje izaziva nezadovoljstvo građana i da SNS još uvijek nije spreman da o njemu javno izađe. Mada, oni jesu se javno izjašnjavali i predsjednik je to govorio, da oni misle da je greška odustajanje od Rio Tinta i da će se vratiti iskopavanju litijuma. I ono što me posebno plaši, to je nalaženje nove kompanije koja možda nema tako negativan imidž kao Rio Tinto, koja će da uđe da ulaže. A mi od tog imidža, pa neke najbolji imidž, neke, ne znam sad šta je, Mercedes, Boeing, koji su firme s najboljim imidžem, nek dođe, nama je sve jedno kad oni ostavljaju zagađenje. Da. Dobro, druga velika priča je vazduh koga povremeno vidimo, povremeno ne vidimo. Kada slušate predstavnike države i ministarstva, stičete utisak da u najvećoj meri nekako najodgovorniji vide građane zbog privatnih ložišta, načina na koji se greju, zbog privatnih automobila. Vaše kolege i vi tražite odgovornost vlade. Vi ste uputili otvoreno pismo ministarki, ako se ja ne varam. Ima li tu neke sredine, gospodine Lazoviću? Šta se može reći kao odgovornosti s jedne i s druge strane? Jer ovo ipak nije problem od juče. Ovo je problem koji traje decenijama. Tako je. Neke ozbiljne zemlje su još pre 20 ili 25 godina shvatile šta će se događati, preduzele ozbiljne mere i danas žive zdravije, dišu zdravije.
mi ne dišemo zdravo, ne živimo zdravo. Pa, šta da vam kažem? Dakle, zaista tužna situacija. 15.000 ljudi godišnje premine od posledica zagađenja vazduha i ne bih o tome previše dužio. Mislim da naši gledaoci znaju da je vazduh važan problem, jer vidim da i nama se javljaju i vi sami vidite koliko je to nekako važna tema. Ali ono što bih hteo kažem jeste da jeste istina je vi vezano za izvore zagađenja. Znači imate par nekih izvora koji bi možda mogli da uđemo u rešavanje i da nešto doprinesemo. Jedno su ta mala ove ložišta, kada se zbroje njih sad mnogo, oni čine velikog zagađivača. To je polovina Srbije, ako se ja ne varam. To je, da, to je 60% Srbije. Mm-hmm. Ali, gledajte, jesmo slažemo sad oko toga. I sad ja vas pitam, naravno, vi mi glumite ovde ove nadležne, šta ćemo mi da uradimo povodom toga? Je li nam to glavni zagađivač? Ja ne kažem da je, zavisi kako u kom gradu ovde je... No, to se pitam, šta država može da uradi, pa, da pomogne ljudima da to promene, jel? I samo važna još jedna činjenica. Sami. Samo još jedna važna činjenica. Ti ljudi se uglavnom poklapaju sa onom grupom ljudi koji nemaju velika primanja. Znači, mi možemo da pretpostavimo da oni sami ne mogu da izdvoje dovoljno da kupe savremene skuplje. To sam vas upravo i pitao sami, jel? Pa ja sad malo to širim zbog gledalaca, zato što stvarno mislim da je nekako zdravorazumski da to uradimo. Jeste, dajte fond da zamenimo te peći. Imate ekološke peći koje mnogo, do tri puta manje ovih čestica izbacuju. Jel možemo to da uradimo, napravimo fond u kome se zamene te mala ležišta, ti smederevci, ne znam, sa ekološki prihvatljivim pećima. Druga stvar koju možemo da uradimo, mi trošimo 60% više energije nego što bi morali. Dajte da napravimo onda fond, a vlada je krenula u upravljanje tog fonda, samo što je to fond za PR, hajde da napravimo pravi fond, da se podigne energetska efikasnost zgrada. Znači, da se naprave prosto dotrajala stolarija da se zameni. Ljudi nemaju dovoljno novca da mogu to sami da urade. Vlada može da utiče na to. Trenutno program koji su oni napravili, mislim da je 500 miliona dinara u celom fondu. Znate šta to znači? To znači da jednoj opštini 30 stanova se zameni. Mislim, ja neću da podcenjujem i tih 30 sjajno, super, odlično, dobra ideja. Ali dajte, jel stvarno, mislim, ja ne znam, mi smo računali nešto, ne znam koliko hiljada godina treba da se Novi Beograd usposobi za energetsku efikasnost onim tempom. Pa dajte da u to uložimo umjesto subvencije za električne automobile. Oni se hvale da su napravili veliki fond da ljudi koji su dobro ili bolje stojeći, koji mogu uopšte da priušte električni automobil, dobiju subvenciju. Pa nije to glavna stvar. Glavna stvar je da onima koji su ugroženi pomognemo da zamene ta tela koja će da prosto manje zagađaju. I da u ostalom ljudima i bolje greju. Zašto da ne reći i to? Ili u smislu ove zamene stolarije, to je veliki posao. To nisu male stvari. A zamislite koji broj ljudi će biti angažovan onda da zameni tu stolariju. To su nova radna mesta. Evo vam u Makedoniji je napravljen sad ili se dobro, tu spravi fond. Razume vas, tu ipak govorimo možda i o milijardama. Milijardama, da. Da, tako da. Ali to su milijarde dobro uložene. To su milijarde najbolje uložene. Dobro, zapravo. Pisali ste ministarki da. U vezi sa zakonom o integrisanom sprečavanju i kontroli zagađivanja životne sredine po kom su zagađivači morali da pribave takozvane dozvole, tako ako je. Se ja ne varam. Taj rok je pomeren, zbog toga ste pisali, jel imate ideju zašto je pomeren i koliko kompanija se postavilo odgovorno i do sada uputilo zahtev da pribavi te takozvane dozvole, šta god one značile. Pa pazite, te dozvole su jedan dobar način da vi prekontrolišete te kompanije, da one prosto pribave jednu opsežnu i značajnu dokumentaciju. Da li prosto rade na nekim standardima, visokim standardima zaštite. I mi imamo, dakle, nisu to neke neimenovane, nepoznate kompanije. To su najveća postrojenja koje najviše zagađuju, njih 227 u Srbiji. Do sada, od počinjenja primjene tog zakona 2008. godine, njih samo 40-ak je pribavilo tu dozvolu. Neke čak od njih su i krenule uz pripremu dokumentacije, ali sa strane ministarstva nema ko da je pregleda, nema ko da je obradi. I sad vi dođete u situaciju, evo ja sam zato i postavio pitanje. U redu, vi ste odložili do 2024. godine primjenu da svi moraju imati dozvolu. Prvo, ovim tempom nema šanse da se to desi, već sada odmah znamo. Šta ćete vi uraditi da obezbedite da se dobiju te dozvole, da država može uopšte da ih sprovede. I meni se čini da, evo, tu možemo vidjeti da država nema nameru da se meša, nema nameru da sprovodi taj zakon, već ona njega odlaže, tako čini mi se, u nedogled, zato što je ovo treći put da odlaže primjenu tog zakona. I to je poruka velikim postrojenjima da prosto nikada na njih ona neće zapravo biti ni primenjena.
Ovo bi mogao da bude jedan dobar način da se ograniči zagađenje koje dolazi. Ama nešto lično, gospodine Lazoviću. Vi ste dosta angažovani u parlamentu i nekako neke vaše izjave izazvale su, da ne kažem, gotovo nekontrolisani bes nekih poslanika iz vladajuće koalicije. Jedno od onih pitanja koje je proizvalo tu jednu lavinu napada na vas bilo je pitanje ministru policije i republičkoj javnoj tužiteljki Zagorki Dolovac. Kako će nadležni organi reagovati na navode Veljka Belivuka da je za potrebe države organizovao rušenje u Savamaloj? Jeste, pošto znate koliko je sve to osjetljivo, jeste zaista računali da ćete dobiti odgovor ili ste možda i predvideli i očekivali ovakve napade? Pa ja nisam predvideli. Gledajte, teško je predvideti da će zbog jednog pitanja, da ću ja završiti na naslovnoj strani i ja biti tvrđeno da sam ja deo Belivukovog ganga i ubica samim tim i sve ostalo. Ali, sa druge strane, to su pitanja koje ja moram da postavim i koje ja prećutati sigurno neću. Ali samo nešto da vam kažem, gospodine Ćosiću, nije Belivuk prvi koji je to tvrdio. Prvi koji je to tvrdio je Aleksandar Vučić. Pa je onda to tvrdio šef smene u policiji koji je priznao na kraju i postigao sporazum. Pa je vam evo tek sada Veljka Belivuk. Pa zar nije normalno da se postavi to pitanje šta će da uradi javna tužiteljka? Ono što mi vidimo i što smo čak dobili u javnosti u jednoj od emisija, ne mogu sad setim gde je gostovao šef poslaničke grupe SNS-a, oni su javno izjavili da će oni na takva pitanja odgovarati napadima. Ali, mislim, ja imam tu situaciju i na drugim slučajima. Pogledajte recimo kada je gorela Vinča, ne znam, sećate se ono kad je ceo grad bio u dimu. Dobrica Veselinović i ja smo otišli u Vinču da obiđemo vatrogasce i da slikamo i snimimo šta se dešava. Mi smo optuženi da smo mi zapalili Vinču. Jer razumete sad, to je šta god vi nas optužite, mi ćemo vas i u toj igri građani gledaju i ne znaju šta se dešava. Dobro, ali ajmo malo kritički, gospodine Lazoviću. Da li mislite nekad ponekad i sami pređite neke granice? Ja sam čitao vaše izjave ovih dana. Evo, izvukao sam nekoliko. Recimo, jedna od tih je da danas u Skupštini većinu čine politički inspiratori ubistva Olivera Ivanovića. Da li baš svih 150 poslanika vladajuće koalicije, da li su to svi inspiratori ubistva Olivera Ivanovića? Da li nekad pomislite da neko može da se povredi, ali mislim, takvom jednom izjavom i da se ne nalazi u tome što vi, uprkos tom političkom žaru, u kom se svašta kaže u parlamentu, svašta smo čuli. Da, potpuno razumem vaše pitanje, ali ja ni ne tvrdim da su svi ti ljudi direktno umešani u tako nešto. Tako ste rekli. Ja sam rekao tako, ali ne tvrdim da su oni lično umešani u tome. Ja govorim da je ta politika dovela do toga. Ja nemam ništa protiv da neko dođe i kaže meni da naša politika, recimo, će proizvesti neke negativne stvari, da će načiniti štetu Srbiji, da neće učiniti da Srbija ide napred i slično. I to je ono čime bi ja volio da razgovaram u parlamentu. Čini mi se da ovo ne može baš da se stavi u isti rang nekoga da vam kažu ej, Lazoviću, ti si Belivukov ubica ili nešto slično. Da, da, ali ja bih svakako nekog drugog ko bi to rekao pitao, kao što sad pitao vas. Ne, naravno, ja nemam ništa protiv. Vi ste tu, ja pitao vas za vaše izjave. Apsolutno. Ne mogu da sad, mogu i da se složim sa vama, da su u nekoj javnoj raspravi koja se dešava, stvari podignu do neke mere u kojoj si kažu neke reči koje biste možda ublažili. Ali nisam siguran da je to baš ovo za Olivera Ivanovića. Zaista je postojala i ta kampanja koja je vođena protiv njega. Ja sam bio na Kosovu i bio sam na obeležavanju smrti Olivera Ivanovića i imam tu neki lični sentiment koji mi je došao od toga da sam govorio i pred njegovom decom tu i meni deluje. Ja mislim da nisam previše pogrešio u tome, ali mogu da prihvatim i kritiku i u tome da ne mislim da su svi ljudi koji su u SNS-u direktno učestvovali u tako nečem. Kažete da je država oteta od strane kriminalnih struktura bliskih vlastima. Ja se zamislam neke kriminalce koji sede po državnim organima. Ako hoćete da baš etimološki, ali tumačimo reči, znači reči. Možemo to još da, evo, ajde to da malo računimo. Dakle, ja iskreno mislim da je Siniša Mali kriminalac. I mislio sam da smo to nekako
i pokazali. Može ne kriminalac u onoj meri u kojoj bi sreli nekoga u mračnoj ulici pa se plašili da vam ne uzme novčanik, ali je nekoga koji je direktno namestio raznim ljudima koji su vrlo bliski njemu veliku, veliku zaradu. I ja bih voleo da se kao društvo u nekom trenutku sa time i izađe na kraj i da se to i pokaže. A ono sve što smo do sada mogli da vidimo, što nije, slažem se, nije prošlo ni sudski proceduru, niti sud na taj način, ja navijam, ja apelujem, ja radim na tome, ja se ulažem u to da se ti ljudi kao poput njega... Evo, ali sad ste rekli da vas lično povređuju takve ocene da ste vi kriminalac, ali ste iznali istu takvu ocenu za Sinišu Malog. Nisam vas prečio, ali mi nije simpatično da se ljudi ovdje prozivaju kao kriminalcima bez dokaza. Znamo odlično šta su dokaze. To su dokumenti, to su sudske presude itd. itd. Dobro, evo da ostavimo to malo po strani, da se vratim na Skupštinu. Imamo u ovom trenutku jednu, meni se čini da je u Skupštini veća poplava ideja za anketne odbore, nego su imali poplave 2020. kada je preko 1000 kuća oštećeno. Kakav je to sad fenomen da se iniciraju anketni odbori? Neki od njih su vezani za vas, da se utvrđuju novac, ko vas finansira, kakva je vaša veza sa albanskim lobijem itd. itd. Šta je to? Je to neka nova strategija, nova taktika? Jer ne podnose te inicijative samo predstavnici vlasti, doduše oni najviše, a i vi iz opozicije. Pa ja mogu biti, probat ću da objasnim. Dakle, evo da vidite koja je razlika između tih anketnih odbora. Dakle, oni koji smo mi podnali, moja grupa je prva podnala prvi anketni odbor, odnosno komisiju, predlog za formiranje komisije, što spada u taj negde rang inicijativa, za nesreću u rudniku Soko, za utvrđivanje odgovornosti tu. Drugi anketni odbor koji smo podnali jeste za rušenje u Savamali. Smatramo da je to jedan veoma važan slučaj koji nije istražen. Treći je utvrđivanje činjenica vezane za ugovor o Beogradu na vodi i troškove koje država ima tamo. I ovaj poslednji koji smo nedavno podnali jeste za utvrđivanje stanja antifašističkog nasljeđa u Srbiji. Dakle, mi se vrlo odgovorno odnosimo prema tome. Mi ne izlazimo iz nečega što je bilo javni interes da se prosto utvrde stvari i nismo zatrpavali tu sad pisarnicu sa nekim besmislenim predlozima kojim hoćete. Znam da su kolege iz opozicije podnele, evo, baš za ubistvo Olivera Ivanovića, jedan anketni odbor, što isto mislim da je okej. Verovatno postoji nekih koji su dolaze s ove desne strane spektra parlamentarnog, kojih ima mnogo više. Ja mislim da se prema tim anketnim odborima i drugim mehanizmima moramo odnositi sa vrlo pažljivo i sa punim uvažavanjem i ozbiljnošću za njihovu upotrebu, baš zato što će vlast na to odgovoriti sa ovim koje ste vi naveli. Dakle, da se utvrdi ko je uneo, znači vlast je podnela nekih 50-ak predloga za anketne odbore, da se utvrdi ko je uneo kamen kojim je Boško Obradović, ne znam, mahao u Skupštini, da se utvrdi naša povezanost sa albanskim lobijem, da se utvrdi, ne znam, kako je Zoran Lutovac napadao Aleksandra. Ali to su sve, vi i po tome šta piše u tim dokumentima, vi vidite da je to jedan pasus. Znači, oni nemaju čak ni formu kako bi trebalo da izglede. I hteo sam u stvari da vam sada skrenem, odnosno gledaocima, da vam skrenem pažnju da se što se nas tiče radi zaista ozbiljnim analizama koje se traže i predlozima. Dobro, molim vas, Pekin, imaš samo nekoliko minuta. Imaš jednu važnu temu, to je Beograd. Vi imate, osim poslanika u Republičkom parlamentu, imate i odbornike u Beogradu. Hoću da spitam za vašu procenu. Tamo su sad novi ljudi, imamo novog gradonačelnika, imamo nove politike, tako kažem. Šta se po vašoj oceni događa u Beogradu? Jeste se vi pridružili ovoj inicijativi za smenu Aleksandra Šapića, novog gradonačelnika Beograda? Pa mi u Beogradu imamo i drugačiju vrstu odgovornosti. Mi smo najveća odbornička grupa posle SNS-a, dakle veća i od SPS-a i od opozicionih grupa i imamo posebnu odgovornost u tom smislu. Mi smo se pridružili i ovom zahtevu za smenu Aleksandra Šapića. Neki inicijalni povod za to jeste divlja gradnja koju je on sebi ozakonio, ali nije to ono što je suština, iako mi je sad teško uopšte da kažem da ne bih to naravno opravdavao, nego je point u tome kakav je odnos on prema gradu napravio. On nije dostojan da bude na tom mestu, ali u stvari politike koje predlažu su ono što vidimo da grad nije spreman na ovu krizu stanovanja, nije se ni na koji način odredio prema zagađenju vazduha i svem onome što se dešava u tom polju. I meni se čini da prosto mi vidimo sve gradske službe da one propadaju i da će sa Aleksandrom Šapićem nastaviti da propade. E sad sam hteo samo da vam ovdje ukažem na jedan
drugačije. Čekaj, dozvodite im sobi, nećete se najem se ljuti. Kad ste već pomenuli gradske službe koje propadaju, ja sad moram i vas i gledalce podsjetim da je Aleksandar Šapić učinio nešto što ne brani ga. Ovo je samo jedno novinarsko zapažanje koje je vezano za činjenicu. Molim vas, naravno. Jer čovjek smenio 14 ili 15 direktora javnih preduzeća za koje je smatrao da ne rade dobro. Postoji jedan solidan konsenzus među Beograđanima da mnoge službe nisu radile dobro, on je to uočio i on je to uradio. Vi ste se, video sam, bunili jer niste imali biografije novih, ali jel to nije neki potez nekoga ko zaista želi nešto da promeni? Kako vi to vidite kad već govorite o tome da propadaju sve službe? Pa, mislim, vidite, Aleksandar Šapić, ako gledamo istorijski, tek je nedavno i krenuo u taj posao, ali to što je uradio vidimo kao neku vrstu sukoba unutar SNS-a. Dakle, nije tajna, više čak ni on to ne skriva, da je on u sukobu sa Strujom koja je bivšeg zamjenika gradonačelnika Gorana Vesića. Dakle, ali ne menja na činjenici da je 14 direktora javnih preduzeća otišlo. Slažem se, verovatno su ti ljudi zaslužili Dodo, ali pogledajte šta se desilo novo. Ko je Miroslav Čučković, dakle, koji je doveden na jedno od glavnih mjesta tu. Dakle, mi, izvinite, ali ja moram nešto sad ovdje da, to sam u stvari teo i da vam sugerišem. Dakle, mi nemamo ništa od toga da će Aleksandar Šapić dođe Vesić ili obrnuto ili neki treći. Mi ja zanima samo to da se uradi nešto po pitanju kvaliteta vazduha, da se poboljša saobraćaj, da se ne ruši ovaj most i da se unapredi, odnosno zaustavi rast cena stanovanja. Evo, recimo, neki par tema. Dakle, mi smo zato i tražili i njegovu smenu, ali isti dan, u istom paketu smo podneli i zahtev da se sastane Skupština grada i razgovara o ovoj krizi, o ove tri krize koje se dešavaju i nešto važno još, nespremnosti gradskih službi da se nosi sa energetskom krizom. Dakle, to je jedan paket politika u kojima mi mislimo da je Beograd potpuno nespreman, da se uopšte ne bavi tim. Jel možete da mi kažete samo jednu meru? Samo jednu meru po pitanju kvaliteta vazduha koje je grad doneo ili po pitanju poskupljenja stanova ili energetske efikasnosti. Kako mislite, evo, ajde vas pitam sad za jedno pitanje, kako mislite da se zaustavi taj abnormalni rast cena stanova i rast cena stanovanja, gospodine Lazoviću? Imate neku ideju kako to jedan gradonačelnik, ja pitam vas, prosto me zanima, ili imate neki koncept, neku konzistentnu ideju? Ja imam, pošto to u velikoj meri diktira tržište, diktiraju migranti, diktiraju oni koji iz manjih gradova dolaze u Beograd, diktiraju studenti, koga doćete, jel? Pa da. Rusi, ruski migranti, ukrajinski migranti. Vidite, ako nema ideju kako, pusti nekome ko ima. Evo, ja sam danas... Dajte nam vi vašu ideju. Evo, ja ću vam dati ideju. Danas smo predstavili dva zakona koje predlažemo Skupštini, a to je da se uvede kontrolisana zakupnina i da se uvede maksimalni iznos zakupnine koji bi omogućio to da vi prosto, da ona bude vezana za prosječnu platu. Tako da vi ne možete da imate divljanje cena stanova, da vi danas imate na Miljakovcu 33 kvadrata za 300 evra, da imate 800 evra stanove po Voždovcu. Dakle, vi biste privatnim vlasnicima ograničili mogućnost dizanja kirije. Ja bih uveo... Gde to ima, gospodine Lazoviću? U velikoj većini gradova u Evropi. Znači, vi imate kontrolisane kirije, da ljudi kroz ugovore... U privatnim imate kontrolisane kirije u kojima možete da omogućite da se ograniči rast cena tako što ćete ljudima... Može da, rast cena, u ugovorima to stoji. Nekad su definisani na 5% godišnje, nekad maksimum 10%, ali u odnosu na cifru koju diktira tržište, a ne država. Ne, ne, dakle, vi imate... Ili vas nisu dobro razume. Ne, mi predviđamo kroz te zakone da se uvede kontrolisana kirija, maksimalni iznos kirije koji će direktno biti vezan za prosječnu platu. Zatim, cena stanova će zavisiti od toga, od lokacije, od stanja tog stana, kako on izgleda, dakle, odnosno da li je u lošem stanju ili u dobrom, i od energetske efikasnosti. To ste Republičkom parlamentu predložili? To smo Republičkom parlamentu predložili. Također smo predložili jednu promjenu poreskog zakona koja omogućava da ljudi koji imaju jedan stan i izdaju taj stan, oni ne moraju da plaćaju porez na dohodak građana za iznajmljivanje tog stana. Što će učiniti da je ljudima stalo da imaju... Gde će da žive? Ako imaju jedan stan... Ne, jedan koji izdaju. Ne. U jednom žive, jedan izdaju. Uglavnom, naša je procena da se uglavnom radi o ljudima koji su u nasledstvu jedan stan dobili, čuvaju ga svoje deci, možda i slično. Sada su porezi veći na drugi stan, takozvani koji se izdaje. To je činjenica. Ono što će sada biti jeste da ćemo, to je naravno koliko mi dođemo u priliku da to donesemo, ljudi će biti oslobođeni poreza, tako da mogu da nesmetano izdaju i sklapaju ugovore. Druga stvar je, mi moramo obezbediti da ti ugovori uopšte postoje.
trenutna situacija jeste da ti ugovori su neka vrsta, eto, skoro neformalnog dogovora između stanodavaca i zakupaca stanova i moramo učiniti da prosto to tržište zakupa nekretnina bude na neki način uređeno. I sad, vi ćete možda reći da je naš predlog ne treba bude rigidan, treba bude rigidniji i tako dalje. To je nešto što bi mi voleli i ja bih voleo da pozovem javnost da čuje ovaj predlog, da u njemu učestvuje, da prosto imamo što veću raspravu, da nas vi kritikujete, da prosto čujemo kako mi vidimo ovaj grad. Jel se ovaj grad pravi za to da neko zaradi na kvadratima ili se on pravi da ovdje ljudi žive? Nemamo mi ništa protiv zarade, da se odmah razumemo. Ali problem je u tome da ovaj grad postaje nesnosan za život. Vi evo pomenuli ste studente. Pa studenti uglavnom dolaze iz drugih gradova. Ko ima, a u tim drugim gradovima ljudi rade za mnogo manje nego u Beogradu. Jel imaju onda oni da, jel imaju roditelji da školuju te studente ili samo hrane majke? Pa vidite, ako vam je toliko veliki iznos za kupnine, od kojih plata će to ljudi da plate kada vam je najčešća plata 50.000 u Srbiji? Pa evo, imat ćete priliku i u parlamentu da predstavite jedva čekam, taj zakon i, tome, i na medijima i u gradu. To vaši odbornici mogu da urade. Jesi se sjeća neko novih potencijalnih beogradskih izbora koji su pominjani mjeseci? Ja ne vidim da niko priča, ni predstavnici vlasti, ni predstavnici opozicije, ili meni možda nešto promiče, nisam siguran. Pa, vi znate da smo mi bili dosta kritični prema tom dogovoru čiji rezultat je zapravo najava tih izbora i smatrali smo da izbora neće biti, sem u dva slučaja. Jedno je ukoliko vlastima to baš i ne odgovara, a s druge strane ukoliko izgube većinu. Meni se čini da nijedno od ta dva nije u ovom trenutku i da vlast neće ići tako lako na izbore i da oni neće biti u aprilu. Ali sa druge strane, kao neko čiji pokret baš najviše dolazi iz Beograda i gde smo ostavili trag i gde smo imali i 100.000 glasova na prethodnim izborima, nemojte me pogrešno razumjeti, ja ih priželjkujem i mislim da bi oni bili sjajna prilika i za nas i za opoziciju. I baš zato mislim da do njih neće doći. Mi smo na njih apsolutno spremni i jako bi volio da se dese, ali smatram, i to sam govorio i prethodno, i ceo ovaj period od kad su oni najavljeni, da do njih neće doći u aprilu, jer bi to bilo dosta rizično za SNS. Mi smo sve vreme i tražili da beogradski izbori budu odvojeni od republičkih ili od predsjedničkih i mislim da bi ta vrsta nekog za njih rizika, za nas potencijala promjene, bila ono što će stopirati, ja se ne znam da se oni desiti. Ured, zakazana je sjednica Skupštine grada sa temom smene gradonačelnika za petak 29. novembra. Tako je. Ja sam dobro... Ne, utorak je, sam sad ja možda pogrešio, ali... A, upravo, utorak. Da. Utorak, 29. novembra. U redu, evo, za kraj još jedno pitanje, evo, malo čas ste dali jednu mini sliku o sebi kao jednoj dominantno gradskoj nevladne organizacije koja je tako krenula. Pomenuli ste da ste imali 100.000 glasova na prethodnim izborima, što je zaista bio fantastičan rezultat. E sad, te ste glasovi tu popularnost stekli na brojnim akcijama. Vaš trademark su bili protesti koje ste permanentno organizovali. Šta se desilo sa tim? Jeste sada, od kad ste ušli u parlament i sedite u foteljama, odustali od ovog oblika borbe, odustali od protesta ispred vlade, zgrade predsjedništva, Skupštine grada i tako dalje i tako dalje. Gde je nestao onaj pokret Ne dajmo Beograd od pre par godina? Ne, pokret Ne dajmo Beograd prerasta sada u političku partiju koja će delovati na celoj teritoriji Srbije. Mi smo nekako i kad smo ulazili u ove institucije rekli da ćemo biti jednom nogom u ulici, jednom nogom u parlamentu. Evo, samo u toku prethodne nedelje mi smo imali nekih, ja mislim, 6 događaja na javnim prostorima, u parkovima, tamo gde su problemi Beograđana. Imali smo događaje danas, sad dok pričamo, se dešava događaj u Užicu, pre neki dan u Somboru. Bavili smo se u Nišu, uništavanjem ovog Keja. Pa znate šta, ja mislim da se mi borimo jako dobro, da smo podržali bukvalno sve proteste koji su se dešavali do sada i bit ćemo u nedelju u 14 časova ispred vlade, gde će se SEOS organizuje kao organizator, mi ćemo biti podrška zajedno sa drugima. Dakle, ja mislim da smo mi na ulici sve vreme i pozivam i vas i prosto vaše kolege i građane da to primete i da u tome pre svega učestvuju. Hvala vam na tome što ste nam pojasnili sve vaše lične stave i stave Ne dajmo Beograd i što ste odgovorili
na sva moja pitanja. Hvala puno. Gost Inside intervjua Radomir Lazović, predsjednik poslaničke grupe Zeleno-levi klub Ne davimo Beograd. Moramo, ostanite uz Insider kanal.